Честный ви группа! Огнички. Bog, čestitam. Na čemu? Na svemu. Servus. E, kam ideš? Samo vi mašite, auto ide. Matija, imaš najljepšu grupicu. Dobro.
I ovo orto za strane će staviš i minus. Ne na polako ovo orto, ne treba što odmah staviš. Ti prvo trajaš naša koliko je to. Thank you.